Da li ste znali da možete unaprediti svoj život i stvoriti sreću i uspeh već pre nego što se rodite? U ovom videu na YouTube-u predstavljamo vam rad doktora Graboja i njegovog revolucionarnog obrazovnog sistema. Edukacija osobe započinje čak 3 godine pre rođenja i nastavlja se do danas i željene budućnosti. Tehnologije nove svesti su dizajnirane kako bi vam pomogle da ostvarite srećan i stvaralački život. Ali ovo nije samo za one koji su već rođeni. Važno je ove tehnologije primeniti na decu koja tek treba da se rode, kao i na buduće unuke i potomstva. Bez obzira na trenutnu starost, ova prezentacija će vam doneti duboke uvide i otvoriti vrata ka fantastičnim mogućnostima. Pridružite nam se i otkrite kako dr. Grabovoj menja i obrazuje život. Spremite se za buđenje svesti i korake ka ostvarenju sreće i uspeha. Ne propustite priliku da promenite svoj svet i svojih potomaka. Dobrodošli, ja sam Svetlana Novak i jedini sam predavač celokupnog opusa svih 500 dela doktora Grabovoja i zajedno sa Grabovojem radim obuku za licencirane predavače. Dakle, ovde smo na YouTube kanalu koji se bavi učenjem doktora Grigorija Grabovoja i naša današnja tema je obrazovni sistem doktora Grabovoja. Dakle, ova knjiga, Obrazovni sistem doktora Grigorija Grabovoja, je dostupna u 2 formata. Imate je u džepnom formatu, onom malom koje možete stalno nositi sa sobom, i u normalnom formatu A5. Moja je preporuka da imate jedan i drugi format, jedan koji ćete stalno nositi sa sobom i drugi koji će vam biti u vašem domu, ili ako tek treba da se rode dečica u vašem domu ili unuci, onda da držite tu knjigu pod svojom glavom i imaćete zaista, ako i budete još i radili koncentracije, velike rezultate. Zašto nam trebaju nova znanja koja nam je dao dr. Grabovoj? To su nova znanja za novi život. To je život u radosti i stvaralaštvu. Kako mi sada taj život ostvarujemo? To je bitno da znamo. Upravljanje. Šta znači upravljati? Ići pravo ka svom cilju. Znači, ići pravo ka svom cilju. Upravljanje se sprovodi koncentracijom na željenom cilju, a cilj je uvek stvaralački. Mi svi koji upravljamo se zovemo tehnolozi upravljači za makro spasenje svih, ali mi smo i tehnolozi upravljači da ostvarimo sve u svojim životima, individualno, u našoj porodici, familijarno, u našoj lokalnoj zajednici i naravno i u celom svetu. Pa da nešto ovde kažemo više o svesti Boga, kolektivnoj svesti i individualnoj svesti. Dakle, svest Boga je bila i ostala jedinstvena svest kojoj mi svi težimo i ona je nastala pre pojave nas kao čovečanstva, dakle bila jedna jedina svest, to je bila svest Boga. Kada se pojavio prvi čovek i kada se pojavila svesnost i ostala bića i kada je nastala interakcija između svesti Boga i čoveka, nastaje kolektivna svest. Tokom vremena kolektivna svest se menjala. Danas smo došli do toga da čovek ne može ni da se seti da ima sva znanja u sebi, znanja su u njegovoj duši, da je u centru njegove duše Bog, da uvek može da komunicira i sa Bogom i sa svojom dušom. A iz kolektivne svesti su se tokom vremena brisala znanja da je to moguće i onda danas imamo stanovništvo koje je neprobuđeno, koje je potpuno nesvesno i koje smatra i dalje da treba da boluje, stari i da odlazi sa ovog sveta, a učenje Grabovoja nas uči da treba da budemo večno mladi, da se sve bolesti, starenje, kao najveća bolest da se iskorene, takođe i odlasi. Dakle, svi smo ovde došli da naučimo da večno živimo u ovom telu, to je primarna matrica Boga. Mi smo ćelije u telu Boga i treba da se naučimo da živimo po Božjim zakonima i da poštujemo
Božje principe i te vrhunske zakone ljubavi, dobrote, zajedništva, empatije i stvaralaštva za najveće dobro. Dakle, šta mi sada radimo kada upravljamo? Ne samo da menjamo svoju individualnu svest, nego menjamo i kolektivnu svest i tako se u stvari vraćamo u jedno jedinstveno polje svesti Boga. Nemojte više nikada dozvoliti da vam neko deli svest na podsvest, svest i nadsvest. Svest je jedna celina i tu podele nema. Dakle, mi kada upravljamo i unosimo rezultate trajno u kolektivnu svest, činimo najveće moguće dobro zato što je to svetionik za sve one koji dolaze iza nas i koji će se učiti istom ovom što mi znamo danas. Dakle, to će biti svetiljka koja će osvetiti put svima u bolju budućnost, onu budućnost koju je Bog namenio svima nama, a to je sreća, radost, ljubav, kao što sam rekla, empatija i stvaralaštvo. Dakle, mi smo pomoćnici Boga na zemlji, ujedinjujemo svoju svest sa svešću Boga i sada imamo konkretne tehnologije i znanja koje smo dobili od doktora Grabovoja da se opet vratimo u taj večni raj, u večni život i u sve ono najbolje što je Bog svima nama namenio. Dakle, svakim našim upravljanjem mi menjamo kolektivnu svest i to jednostavno prihvatite kao kada upalite svetlo u nekoj prostoriji gde je bio mrak, vi ste upalili svetlo i svetlost je obasjala celu prostoriju. To mi upravo radimo sa tehnologijama nove svesti. Grabovoj kaže, moj sistem obrazovanja zasnovan je na koncentraciji, na prenosu znanja još pre rođenja neke osobe. I on kaže, ovaj sistem obrazovanja ima nekoliko stupnjeva. I ovde ćemo sada proći samo prvi deo, a vi kasnije možete lepo sve to da naučite iz ove knjige, Obrazovni sistem doktora Grigorija Grabovoja, ili da dođete na seminare, kako god vam je volja, uglavnom da znate da je svo učenje raspakovano. Kad kažemo raspakovano, to znači da vam onda svaka reč bude jasna kada dođete na seminar i da to možete da primenite. Dakle, pogledajte. Imate ovde jedan crtež koji je vrlo jednostavan za objasniti. Sa leve strane imate znak minus beskonačno, sa desne strane imate znak plus beskonačno. Ovde na ovoj slici 1, to je iz ove knjige Obrazovni sistem, imamo prikazano šta se dešava pre i posle rođenja osobe. Znači, odmah ispod ove linije ili prave imate označene tačke. Znači, svaka tačka je T, oznaka T. Pa imate T3, to je 3 godine pre rođenja. Pa T1, pa TZ, znači TZ je tačka začeća. Imamo i 4. tačku, to je tačka rođenja. A ispod toga imamo vremena. Vreme u minus beskonačno sa leve strane, vreme u plus beskonačno sa desne strane. Kada se već osoba rodi, onda više nema tačaka, ne posmatramo tačke, nego posmatramo život kao beskonačni život, jer svi koji se rode po ovim tehnologijama imaju mogućnost da večno žive u ovom telu, zbog toga sada i menjamo informativnu matricu budućeg čovečanstva da se iskorene bolesti, starenje i odlasti sa ovog sveta, jer to nije program Boga. Pošto smo mi ćelije u telu Boga, a logično je da Bog podržava odlaske, to Bog ne podržava, Bog podržava samo večni život. Dakle, sve ćelije u njegovom telu treba da žive večno. Dakle, pogledajte, mi kada radimo sada sa ovim tehnologijama, to je kao da ostvarujete taj događaj, a zapravo šta vi radite? Vi dovodite u stvarnost celokupnu beskonačnu informaciju koja prethodi rođenju. Znači, celokupnu beskonačnu informaciju. Molim vas da to upamtimo. Mi radimo sa informacijama, ne radimo sa energijama i materijom, nego radimo sa informacijama koje tokom vremena materializujemo. Ali mi ne možemo sad dobiti dete za 5 minuta ili 9 minuta. Treba nam 9 meseci posle začeća da se dete rodi. Dakle,
Mi ovde, kao što sam rekla, dovodimo u stvarnost celokupnu beskonačnu informaciju koja prethodi rođenju, pa je prenosimo informaciju nakon rođenja. I šta radimo onda dalje? Opet je dovodimo u tačku rođenja te osobe, ali prethodno u tačku začeća, kako kaže doktor Grabovoj. Dakle, sprovodi se koncentracija 1 godinu pre rođenja i to je predstavljeno kao kretanje misli duž izvesnog broja tačaka. Ove tačke T3, T1, TZ i tako dalje. Dakle, ovo što mi radimo, to su jednostavna delovanja, mi radimo sa informacionim poljem, radimo sa svojim mislima i mi možemo u prostoru da rasporedimo ove tačke duž jedne prave linije, baš ovako kao što je prikazano na ovoj slici. I sad pogledajte, tačka negativne beskonačnosti je levo, opet ću ponoviti, tačka pozitivne beskonačnosti je desno. Znači, a kad idete od tačke negativne beskonačnosti, kad idete sa desne strane, imamo tačku T3, to je 3 godine pre rođenja, pa tačku T1 označava 1 godinu pre rođenja, pa onda imamo TZ tačku rođenja, a sa desne strane ide pozitivna beskonačnost i kao što sam rekla, postoji još ta jedna tačka TR, to je tačka rođenja. Dakle, potrebno je da mentalno provučete tačku začeća, znači voditi misao od tačke 1 i tačke 3 do negativne beskonačnosti, znači minus beskonačnost leve strane, a zatim do pozitivne beskonačnosti se ide desno i zatim opet u tačku začeća. Dakle, uvek se setite da postoji ta tačka rođenja i da treba i da radite na tome da se žena porodi bezbolno. Dakle, ja sam to radila za moju snaju i ona je imala 2 bezbolna porođaja, bukvalno bez bolova, ali treba da se rade ove tehnologije svaki dan, dakle i sigurno ćete postići rezultat. Znači i da dete i majka budu fantastično zdravi. Dakle, ovde smo imali ove vremenske tačke koje sam već objasnila na početku i postoji ta jedna tačka koja je koncept i vreme večnog života, jer više se deca ne rađaju da bi otišlo sa ovog sveta, nego vreme života treba da teži beskonačnosti. To je ova tačka VŽ, pa pogledajte, ona teži ka vremenu beskonačnom. Dakle, život postaje beskonačan i treba da teži beskonačnosti, odnosno ka jedinom Bogu, da se umiranje iskoreni, a da se večni život ukoreni u našem postojanju. Dakle, vi možete ove tehnologije da primenjujete bez obzira na to koliko je osoba stara sada ovoga trenutka. Možete primeniti na ljude koji već sada žive, na decu koju ste već rodili, na vas same, na vaše najmilije. Dakle, možete primeniti na sve. Zašto je sada ovo bitno? Ove koncentracije se primenjuju na određenu živeću osobu da obezbedite njen razvoj prema beskonačnom životu, prema dobrom zdravlju, prema sreći i ljubavi. Dakle, kako Grabovoj počinje sa ovim, on kaže prvi stupanj se sprovodi, pogledajte skroz levo šta piše, sprovodi se putem koncentracija na beskonačnost, na beskonačno vreme i prostor pre rođenja osobe. Znači, prvo se koncentrišete na prvu misao. Dok radite ove tehnologije, kažete, kad ste se koncentrisali na beskonačnost, neka se rodi, neka se stvaralački razvija i neka svetu podari večnost. Pa onda ide ovo drugo, koncentrisanje misli 3 godine pre rođenja, vidite ova srednja žuta kocka, sprovodi u dejstvo sledeći misaoni oblik. Osoba koja će se roditi treba da živi radosno, srećno i da bude okružena ljubavlju. I sad gledate ovu kocku skroz desno, nakon što se misao usredsredi na 1 godinu pre rođenja te osobe, potrebno je misaono utvrditi.
ova osoba će biti uvek srećna, donosit će sreću i ljubav drugim ljudima i sebi i uvek će biti dobro snabdevena i nikada je ništa neće nedostajati. Dakle, vidite, sam postupak je jednostavan, objašnjenje dugo traje, ali kad vi pogledate koliko su to jednostavne konstrukcije i rečenice koje vi kao novu informaciju ubacujete ili u svoj život ili u život budućeg deteta, onda shvatate da vam ovde stvarno ne treba nikakav napor da ovo odradite. Samo vam treba da odvojite malo vremena i da krenete u ostvarivanje ovoga srećnog, trajno srećnog puta za određenu osobu. Grabovoj posle ovoga kaže da počinje da govori o dejstvima koncentracija koje treba budu u tački začeća. Vidite, to je ova tačka TZ. Sad šta se dešava tu? Vi imate tačku začeća koju je on dao i imate 9 meseci koje posmatrate. Nekada se beba rodi u 7. mesecu i za to postoji rešenje. Dakle, on sada po mesecima nakon začeća, znači dok je fetus i kasnije plod u utrobi majke, šta treba da se izgovara svakog meseca. Na primjer, u 1. mesecu nakon trenutka začeća potrebno je da se koncentrišete na drveće, životinje i ljude i u mislima treba imati jedan zakon, a taj zakon se prenosi osobi koja se nalazi u utrobi majke u trenutku razvoja. Kako glasi taj zakon? Taj zakon kaže, svi elementi sveta i sve čestice su povezane jedna sa drugom, a kada i dok se povezuju, one rastu. I onda jednostavno zamislite kako raste i drveće i kako rastu i životinje, kako se povećava kapacitet čiste vode na zemlji, izvorske vode. Sve raste u pravcu najvećeg dobra i stvaralaštva, a dete je deo toga. Znači, prosto vizualizujete slike i prenosite detetu ako možete da vizualizujete, ako ne možete, dovoljno je da izgovarate. I onda ide se dalje u svaki sledeći mesec, pa kad se dete rodi, onda imate kako se radi sa svakim danom posle rođenja, posle imate i period na 7 godina. Zamislite svet u kom je svako biće obdareno znanje još pre svog dolaska na svet. I to srećan svet koji je Bog namenio svakom čoveku. Uspeh je u čoveka ugrađen. Sada je potrebno samo da se ta znanja aktiviraju. Ako želite da se dublje povežete sa ovom obrazovnim sistemom i primenite njegove tehnologije u svom životu, možete kupiti seminar na +3 816072522929 i uživati u novim znanjima. Hvala vam što ste bili deo ove neverovatne avanture znanja. Ne zaboravite da se pretplatite i aktivirate obaveštenja kako biste ostali u toku sa najnovijim informacijama i otkrićima u radu dr. Grbovoja. Imate zvonce, možete da kliknete da biste dobijali obaveštenja o budućim zanimljivim sadržajima. Do sledećeg susreta, neka vas putovanje kroz znanje neprestano obogaćuje i inspiriše. Molim vas, ostavite i komentar da li ste već primenjivali ove tehnologije i dobili večnu dečicu i unuke. Da li ste tehnologije nove svesti primenjivali na sebi i vašim članovima porodice. Bilo bi lepo da podelite svoje iskustva sa nama. Sad trenutno imate i mentorsku ponudu Duhomat. U ponudi duhovno i materijalno kao jedna celina. Link za ovu ponudu ćete imati ispod ovoga klipa. Nemojte dozvoliti da se problemi gomilaju, da rastu, da budu veći od vas. Vi svaki problem rešavajte brzo. Naučit ću vas kako to da radite na ovoj mentorskoj obuci, dobit ćete jako puno i promenit ćete svoj život iz korena. Naravno, ukoliko budete želeli da radimo zajedno na ovoj mentorskoj obuci, koja se zove Duhomat. Možete se prijaviti na uspeh 100%@gmail.com ili na +3 816072522929. Pozovite i dogovorite se u vezi plaćanja. Ova ponuda važi do 15. novembra, to je danas.
Dakle, pustit ćemo još dan, dva, tri i krećemo sa ovom obukom u ponedeljak. Prema tome, možete se prijaviti, još uvek imate još neki dan dostupan za priključenje ovoj grupi. Želim vam da vaše telo bude zdravo, vaša duša čista i vaša svest božanska. S ljubavljom je govorila Svetlana Novak iz Beograda. Pozovite na +3816072522929 ako vam trebaju knjige, seminari, recimo i seminari što se tiče obrazovnog sistema, rađanja večne dece. Večna deca i ujedinjuju roditelje, da to bude odličan, idealan brak i da deca mogu nesmetano da se razvijaju u tom braku i u toj zajednici. Budite večni i budite srećni, poljubac svima.